Damian Legion je iznenadio još jedan put, tako da ćemo ih sutra gledati u velikom finalu. E sad, kada vidite jednog Fortnite igrača, dva lolaša i GTA igrača na Counter turniru, znate koliko je Counter Strike postao veliki. Čoda, Double Aim, Guh i Česa, jel sam dobro rekao? Česo, desi Česo, da čujemo, momci, kako vam se dopalo ovo polufinale? Čoda, ćemo krenemo s tobom. Mi smo presađeni, a krenuli smo, došli smo ovde i bilo je 0-1, znači tačnije vodio je u startu, mnogo je dobro igrao, moram reći, Heroic. I onda smo videli, ajde, realno bi mogli da se kladimo, da odigramo jer je dobra kvota za... Ko je pobedio? E, to je kad jedan lolaš dođe da gleda kanter, ali dobro, oprostit ćemo mu. Guh, ti si postao kanteraš u prethodnih koliko, nekoliko godina, tako da ti znaš materiju. Nećeš pogrešiti kao Čoda, jel si mu ti dao... Gamer Legion, jel si mu ti dao savjet na koga i zašto da se kladi? Iskreno ti kažem, nisam, ali smo bili u fazonu kao ajde malo da dignemo hype, da nam bude još interesantnije, da pratimo sve i onda smo se odlučili ipak da stavimo neke pare na tim. I odlučili smo se da se kladimo logično na Gamers Legion koji je objasnio neke stvari Heroiku, pogotovo ove zadnje dve mape. Tako da, ono, i digo je hype stvarno. A sad jedna čekamo, pogledajte kakva je atmosfera, mislim, ne znam da li će da se snimi, ali atmosfera je stvarno mnogo dobra. I bit će ludilo sada na sljedećem meču Vitality Apex. Tako da sad čekamo to i vidjet ćemo da li ćemo i tu možda da se kladimo na nešto. Česo, GTA, Counter Strike ima nekih sličnosti, puca se i u jednoj i drugoj igri, ali šalu na stranu. Šta očekuješ u ovom narednom duelu Vitality protiv Apexa? Očekujem Vitality lagano da 2-0 uzme u mapama. Mislim da je za EVU najbolji igrač na svijetu trenutno i da će to i pokazati. I ja sam protiv klađenja, ali sam uzeo pare, to je bitno. Dobro, dobro, pošteno. Ti izgovorio si sve reči koje sam ja govorio svih ovih dana kada favoriti igraju. Ništa se nije obistinilo, tako da vidjet ćemo koliko si u pravu. I kažu najslađe za kraj, jel tako? Double aim! Jel uživaš na majoru, po posljednjem CSGO majoru u Parizu? Ovo je neverovatno, ja dolazim iz sveta LoL-a gdje sam igrao dosta turnira i sve. Ovo je nešto što ja u životu nisam doživio i što nisam mogu da očekujem. Publika, navijanje, sve, znači kanter je samo je, znaš. I nadam se da će rasti. Ja isto, iskreno, ne, kanter zaista način na koji publika reaguje, kakva je atmosfera, igrači, show, sve, ja sam se naježio ceo, znači, ovo je preveliki show, ljudi, ako ne gledate Counter, obavezno ga gledajte. Eto, videli ste kojom god igricom da se bavite i šta god da pratite, pređite na Counter. Završili smo sa prvim polufinalom. Gamer Legion će sutra igrati u velikom finalu, a tamo čeka svog protivnika. To će biti ili Apex ili Vitality. Counter!